Ekipa Zvezda TV-a popričala je sa najstručnijim od stručnih, a osim toga, u ovoj emisiji ugostili smo zvezdine vaterpoliste. Povod ovog razgovora su pripreme koje su otpočele u prvom timu. Samim tim, moje prvo pitanje koje se nameće treneru Nenadu Lalatoviću je zašto prvi tim nema kondicionog trenera? Pa dobro, da zbog nekih stvari koje su desile letos. Jednostavno imali smo kondicionog trenera koji je bio u Crvenoj zvezdi jedno 15-20 dana i koji nas je napustio. Jer sami tim kondicionog trenera koje mi dovedemo, oni dosta rade individualno, rade privatno, imaju jako dobre prihode i onda kad dođu u Crvenu zvezdu, jednostavno nemaju dovoljno vremena možda da se posvete maksimalno igračima Crvene zvezde od svojih privatnih obaveza i onda još ako ne dobijaju primanja na vreme, oni se jednostavno pokupe stvari i odu iz Crvene zvezde. To nam se desilo letos sa kondicionim trenerom koji smo dobili. Bio je 15-20 dana ovde, napustio nas je i skroz je nam je poremetio neki ritam rada. I tako da ja sam, od kad se bavim u poslu već 5 godina, stalno sam radio pred Crvene zvezde sam, samostalno, što se tiče i kondicije i poprilično su mi jako dobro trčale ekipe koje sam vodio. Tako da sam se odlučio i ovoga puta da jednostavno što se tiče kondicije preuzmem tu stvar na sebe i jednostavno kad već odgovaram za sve što se tiče prvog tima, želim da odgovaram i za kondiciju lično ja. Moj lični utisak je da su fudbaleri, od kako su počele pripreme sada, umorniji nakon treninga, to je ono što sam ovde uspela da vidim, nego što je bilo ranije. Šta je razlog tome? Pa dobro, jednostavno ja imam neki svoj program koji se po meni pokazuje jako dobar. Meni su u suštini ekipe koje sam vodio uvek trčale jako dobro. Bili su među 3-4 najbolje ekipe u ligi po broju pretrčanih kilometra po utakmici. Tako da jednostavno to je neki program koji sam ja napravio, koji ja sprovodim u delo i jednostavno igrači to dobro podnose. Umorni su, kukaju, ali jednostavno moraju to sve da izdrže da bi bili spremni kad počne prvenstvo. Kako će izgledati te pripreme kad odu na putovanje? Pa dobro, ovaj deo sad ovde najteže, ovih prvih 10 dana. Posle toga, kad budemo otišli u Sloveniju od 18. do 28. tamo ćemo isto raditi na fizičkoj spremi, na uigravanju ekipe, imat ćemo 3 prijateljske utakmice. Onda se vraćamo i posle toga idemo u Tursku od 1. do 15. gde ćemo odigrati 6 jakih provera. Od tih 6 utakmica igrat ćemo protiv 3 ekipe koje su inače igrali u Ligi šampiona. Tako tačno da vidimo gde smo, šta smo i kako su ove pojačanja koje smo doveli. Dosta novih igrača priključilo se timu. Znam da je još uvek rano pričati o tome, ali kako oni izgledaju i da li može da nam kažeš ti uopšte, kako oni izgledaju sada sa profesionalne strane zajedno, pošto nismo imali prilike još uvek da ih vidimo zajedno na terenu? Pa dobro, ja sam jako zadovoljan sa Lukovićem, sa Anđelkovićem, Cvetkovićem, Stojanovićem. To su igrači koje ja znam i od ranije. Sa Lukovićem sam nekada igrao, ove ostale sam pratio po našoj ligi, Cvetković sam trenirao u Kruševcu i oni će sigurno biti pojačanje za Crvenu zvezdu. Što tiče Parkera i Salamija, njih tek treba da malo bolje upoznam, jednostavno nisam imao te prilike da gledam nikad uživo u onim klubovima i zemljama gde su oni nastupali. Znači, tek se sad upoznajem s njima i očigledno se radi isto o kvalitetnim igračima, ali ne bih hteo da dajem neki sud unapred. Čekamo prvo da prođeš neko vreme, da odigramo koju prijateljsku utakmicu, pa ćemo nešto više reći o tome. Nadam se da ćemo ispratiti vaš rad na pripremama, ali svakako srećno. Nadam se ja, hvala. Vi ste tražili, a nama naravno nije bio problem da vam izađemo u susret, naprotiv. Bila nam je čast i zadovoljstvo, odnosno sada nam je čast i zadovoljstvo, da ugostimo crveno-bele vaterpoliste, Braću, Strahinju i Viktora Rašovića. Momci, dobar dan i dobrodošli u moju emisiju. Hvala, bolje vas strašno. Ja ću sada za početak da se vratim u prošlost, odnosno u vaše početku u Crvenoj zvezdi. To je davna, sada već davna 2010. godina, onako punih 5 godina u zvezdi. Za vama je više od 140 utakmica, pojedinično. Uopšte ne želim zalazim u to ko je bolji strelac, isto tako trocifren broj golova je u pitanju, nećemo vam reći koliko, to znamo. Mene interesuje ovako, Strahinja, ako možeš da mi kažeš, šta je to što te je zadržalo u zvezdi u neku dugu, da li je razlog ljubav prema njoj ili možda da ću nisi imao bolje šanse? Pa dobro, da počnemo od početka, ja sam u Zvezdu došao od 2010. i vratio u klubu Beograd. I dobro, sad s te strane ljubav prema Zvezdi, kod nas u kući se uvek navijalo za Crvenu zvezdu. Samim tim što smo i počeli da igramo u Zvezdi, mi smo počeli više da volimo Zvezdu. Tako kažem i da je više pratimo i u drugim i ostalim sportovima. Što se tiče našeg statusa u klubu, mi pre svega smo došli tu i nije bilo razloga da idemo, jer zaista prethode 4 godine, ove peta,
svaka sezona je bila posebna i svaka sezona je bila sve bolje i bolje. Pričamo predstavno četiri sezone, ovo je još u toku i mislim... Znači za sada ovaj planinu... Da, pričat ćemo ovaj... O nekim planinu budućnosti. Pa dobro to, nego hoću kažem, imali smo stvarno velike uspehe u predstavno četiri sezone. Da li to znači da su ponude koje ste dobijali odbijene, odnosno konkretno tebe biti? Da li si odbijao ponudu ili nisu bile dovoljno atraktivne? Da, pa dobro, neću da kažem da nije nešto dovoljno atraktivno za mene. Nikoga ne mogu da omalovažavam da neko nije moj rang ili jeste, nego jednostavno postoji neke tehničke stvari, a to se zove ugovor trenutno, koji naravno mi moramo da ispoštujemo i to se nijedan moment nije dovoljno u pitanje. Da li će biti se upravo do tih godina mi pod ugovorom u crvom uvezi. Dobro, spavao ti se, brat. Viktore, ista priča kao i Strahinja ili... Sve što je rekao on, samo što se ne bih puno ponavljao sa njim, samo što bih želeo da pametnem da je nam mnogo značilo te prve vojne 2010. što je Dejan Savić nam bio, nama, on je bio igrač. Te sezone i mi smo tad igrali sa njim u istoj ekipi. A nakon te sezone on postao trener. I što još želim da kažem, da smo mi u četiri, u peta godina, da smo mnogo naučili. I stvarno, ja sam zahvalan cijeloj Zvezdi i upravi kluba, i treneru, i saigračima, i svima koji su bili tu, koji su tu zapravo. Da li ti misliš da je recept i uspeh uopšte jednog sportiste upravo u vernosti? Kako nije, slažem se sa tobom, jer sportista ako veruje u taj klub i ako navija u taj klub, on će nekako svaki trening, svaku utakmicu će nekako ono... Bolje poznaje tim, bolje poznaje strukturu kluba, verovatno to, tako? I svaki put će igra sa ljubom. E se osjećaš kao kod kuće? Da. Pretpostavljam da se to ne bi desilo kada bi sutra prešao u njih. Mislim, treba bilo bi potrebno vreme, tako? Nije ništa kao Zvezda i... Nije ništa kao Zvezda, što volim. Dobro, okej. Vas dvojica sada trenutno imate status vođa kluba, odnosno vašeg tima, zajedno sa Karanđelovićem, ispravite malo grešim. To je velika odgovornost i obaveza. Kako vi gledate na to? Ima li nekog straha? Borim se lično sa tim. Tokom čitave sezone, da ću uspjeti da iznesem svaku narodnu utakmicu, jer znam da se od mene neko najviše očekuje. Ali, gledajući, imali smo tu sreću da igramo sa sjajnim igračima prethodne tri godine, četiri, pogotovo treću, četvrtu sezonu. Od njih smo stvarno dosta videli i mi tako međusobno to pričamo, da kažem sad generalno nas trojice i oni jako kuće. Svesni smo da se od nas najviše očekuje, a sad mi treba da pokažemo da smo dobro spasili, da možemo da iznesemo taj teret i da prenesemo naše znanje momcima koji su došli sad u Crvenu Zvezdu. Ukoliko imate neku ideju, pišite nam na zvezdatv@zvezdaforever.com. Ako nam se učini interesantnom, vidjet ćete je u nekoj od narednih emisija. Pozdrav do sledeće nedelje.